Treći put Bog pomaže, Tanja Savić na Skype vezi, možemo da je vidimo, čujemo. Tanja, da li se čujemo, da li se vidimo? O, pa gde si ti? Nikome se nisam ovako obradovala, ne pamtim. Kako si, Tanja? Stvarno, je baš mi drago, Ivana, ali ja te ne vidim. Nema veze, vidite gledaoci, jel me čuješ? Da, čujem. To je ono što je važno. Jako mi je žao što te ne vidim. Nema veze, vidjet ćeš na YouTube-u sve ovo što budemo pričali. Pustili smo tvoju pesmu Gde ljubav putuje, pustili smo tvoju pesmu Pancir koju si uradila sa Breskvicom i sa Vojažom i interesantna stvar je da te komentarišu i svetski mediji. I to nije prvi put. Kako komentarišeš to? U kom smislu? U smislu da zvučiš kao Ariana Grande i da si jako lepa. Jedan poznati youtuber je komentarisao srpsku muziku, tako da su uzeli tvoju pesmu Pancir koju si otpevala zajedno sa Breskvicom i sa Vojažom i to je bio jedan od komentara kako imaš jako lep glas i kako imaš specifičan stil pevanja. Ne znam da li si to videla. Nisam, prosledim to obavezno. Proslediću ti da vidiš o čemu se radi. Ono što je za tebe interesantno, ja sam malo pričala dok su moje kolege pokušavale da uspostave vezu sa tobom, jeste da tvoja popularnost, bez obzira da li si bila u drugom stanju, da li si rađala decu, da li si živjela u Australiji, da li si se vratila u Srbiju, nikada nije prestala da postoji. Tebe publika jednostavno voli. Kako to objašnjavaš? Pa jeste i hvala sam vam na tome. Meni očekuje mnogo glas, ne znam što da radim sada, malo me zbunjuje to što... Jel ti mene čuješ? Da, čujem, ali samo mi je odjekivao moj glas, pa me malo onako... To se dešava, to je sve u redu. Sad je okej, da. Što se tiče... Molim te, ponovi pitanje. Što se tiče tvoje popularnosti, kako objašnjaš da te publika nije zaboravila čak ni u periodu kada si živjela u Australiji? Aha. Pa što se tiče te moje neke popularnosti kada nisam bila na sceni, ja mislim da je za to zaslužno to moje pojavljivanje, ljudi koji me pamte sa početka moje karijere i nekako mislim da sam osvojila njihova srca još i na početku dok sam se takmičila. Tako da su me tu negde i upamtili kao slatku devojčicu iz komšiluka. Dan danas me doživljavaju tako. To je velika prednost. Jesi tu, Ivana? Tu sam, naravno. To je velika prednost, ali interesantna stvar je da su ljudi uz tebe, bez obzira šta se dešava u tvom poslovnom i u tvom privatnom životu. Nekako imaš podršku ljudi, pogotovo sada u danima kada vodiš jednu od svojih najvećih bitki u životu. Jeste. I to mi jako mi znači. Mnogo im hvala na svemu. Ima i ljudi, naravno, koji su, Bože mi oprosti, kao ovce. Krene jedna ovca, pa krenu sve za njom, znaš, kad se čuje nešto, pa onda veruju. Kad moram tako da se izrazim, nažalost. Ali nekako istina pobeđuje. Ja ne znam kako narodu da, u stvari, kažem da ne veruju medijima, da ne veruju u sve ono što pročitaju, u sve ono što vide na televiziji, jer televizija je jedna velika šarena laž, da kažem. Naravno da se ne odnosi na sve televizije i na sve emisije, ali postoji neka politička, verovatno, strategija, ne znam, medija gde oni imaju toliku slobodu pisanja i poneki imaju slobodu govora da apsolutno ne postoji ni jedna zadrška jer imaju tu mogućnost, ja mislim, da pišu i rade šta god žele, dok neko ko nema leđa, nažalost u mom slučaju, eto, ja nemam leđa, nemam kako da se branim osim na svom Instagram profilu, što sam i u jednom mom intervju na mom profilu, Instagram profilu, i demantovala i dokazala, u stvari. Pojavila se vest da si se pomirila sa suprugom, a u stvari u pitanju je šta? Ja me čuješ sad? Aha, čujem ti, Ivana. Ti mene? Čujem odlično i vidim i čujem. Okej, i vidiš me. I vidim te, kako ne. Pa što se toga tiče, evo, baš sam se okrenula na tu temu i morala sam prosto da demantujem jer su me razapeli, tvoji kolege su me razapele i jako mi je žao zbog toga što nekako stavljaju, ma koliko da im značim ja, mislim da im mnogo značim, opet ja njima trebam u ovom poslu. Naravno da i trebaju oni meni. Ali prvenstveno ispoštovanje prema meni ne bi trebalo da stavljaju Dušanovu priču u prvi plan i da mene nekako
bukvalno narušavaju mi ime. Reputaciju, da. Reputaciju i ovo sve što sam radila godinama i ova borba moja za sinovima, sve ovo vreme što sam se borila od aprila meseca da dokažem do sad, to sad kao da je palo u vodu, zahvaljujući tome što su oni uspeli da prodaju te naslovne strane i novine i ti portali su jako čitani, zato što je Dušan eto dao sebi za pravo da komentariše neke naše prepiske, da li su bile ili nisu bile, ali eto, on je uspeo nekako i da izmanipuliše i novinare. To je neverovatno kakvu čovek moć ima manipulisanja. Mislim, evo vidite, ja sam živi primer te manipulacije dugogodišnje. 12 godina sam bila sa njim i toliko me izmanipulisao da sam se ono skoro i roditelja odrekla i sestra. Mislim, glupo je što ja tako govorim o tome. Imam i ja svoj razum daleko od toga da nisam bila svesna šta radim, ali... Dobro, živela si sa njim, da, živela si sa njim i to je dobilo druge oblike. Kad si poslednji put čula decu, Tanja? Živela sam sa njim i bila sam toliko okrenuta, kako da kažem, njemu. On je uspeo mene totalno da izoluje od svih i to je jaka, velika psihička manipulacija i... Vi ne znate kad upadnete u toliko, kad zagazite toliko duboko u te neke probleme, vi ne vidite te probleme, mislite da tako treba. A zadnji put sam se čula sa decom, to je poslednji put. Pre sinoć sam se čula sa Đoletom i sa Makijem, ali sa Đoletom sam onako baš na kratko bila. Desi se situacija da nekad malo duže pričam sa Đoletom, nekad malo duže sa Maksimom, ali sve u svemu nekako kad se čujem sa njima... Bude ti lakše. Mi je... Bude ti lakše. Mi bude lakše. Iako mi oni govore, na primjer, evo što se desilo poslednji put kad sam se čula sa Maksimom sinoć, eto, on je nacrtao tatu, napravio neku novogodišnju čestitku i ja sam naravno tražila, pitala ga, ono, bez nekog forsiranja, Maksime, kada ćeš mi nacrtati, kada ćeš mene nacrtati, a on je rekao, mama, ja ne smem. Srce malo. Da, i onda mi je, umem da čitam između redova, poznavajući svoju decu, znam i kada mi nešto ne kažu, znam šta misle, tako da dovoljno mi je pogled na njih i sve mi je jasno. Takve su šanse da ti odeš u Australiju, da se tamo boriš za svoja prava? Pa mislim da ne postoji mogućnost trenutno zbog COVID-a i zbog aviona, zbog letenja. Mislim da je još vrlo malo ostalo do suđenja, tako da nadam se najlepšim vestima Ivana i... Ja ti želim svu sreću, Tanja, da svoju decu zagrliš ponovo i da budete zajedno. Jako sam srećna i mislim da sve ide ka tome. Jednostavno... Mislim da mi puno Bog pomaže u tome i naravno ljudi koji me vole. Nekako, da su te molitve uslišene od toliko ljudi što me vole, mislim da Bog sve čuje. Čuće i tvoju molitvu. Hvala ti puno što si se uključila u program Grand Televizije i što si pozdravila gledalce koji su imali prilike da te čuju i vide i da se makar evo na ovaj način podružimo. Mene si rasplakala, šta da ti kažem? Stvarno, Ivana. Da. Joj, nema potrebe za tim, nemoj da plačeš. Evo, ne plačem ni ja, valjda su mi oči presušile više od tolikog plakanja, ali prosto ne dam se i ne želim da ako ja plačem i ako budem pala, znam da mi to neće doneti ništa dobro, samo će mi depresiju doneti. Tako da sam odlučila da idem ovim drugim putem, a to da se borim, a to je da se borim. Hvala još jednom tebi što si me pozvala, bilo mi je zadovoljstvo što sam te čula, bilo bi mi još veće zadovoljstvo da sam mogla da te vidim. Biće ovo na YouTube-u pa ćemo se videti tamo kako smo bile lepe. Biće okačeno na YouTube Grand Televizije, tako da znaš. Hvala tvojim saradnicima, znaš da te puno volim. Ti si jedna divna novinarka, osoba, voditeljka. Imam veliko poštovanje prema tebi. I pozdravljam naravno sve vaše gledaoce, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Do tada želim da im čestitam novogodišnje i božićne praznike i da mi budu živi i zdravi. I samo da prođe ova godina, konačno. Da prođe i bit će sve kako treba.
Ljubim te, vidimo se, čujemo se, sve najbolje. Ćao, draga. Sve najbolje. Ćao.